Da, građevinska sezona uveliko u jeku. Na mnogo još lokacija će se tokom ove godine raditi. Mi paralelno sprovodimo javne nabavke za još radova, završavamo javne nabavke za projektnu dokumentaciju, dakle nekoliko podprocesa je u toku, i projektna dokumentacija, i rešavanje imovinskih odnosa, i javne nabavke, i izvođenje radova. Ova ulica je bila dosta loša, asfaltirajući se kompletnom dužinom, ja mislim da je ovo neki mali obrazac kako treba da se rade ulice, s obzirom da je promenjen tampon, da se uređuju trotoari sa behatom pločama, pešačke komunikacije, menjaju se svi loši ivišnjaci i posle toga ide jedan lep kvalitetan asfalt. Ovde ima dosta zgrada i kao što vidite zgrade su pravljene poodavno, pre više decenija, nisu u dobrom stanju ni što se tiče fasada, ni što se tiče njihovih dvorišta. Upravo sam imao razgovor sa jednim stanarom koji misle da je naša nadležnost i njihovo dvorište. Nažalost nije, kao što u privatnim kućama nije nadležnost naša dvorište ukućena, tako nije naša nadležnost ni dvorište zgrada, iako su one u lošem stanju, to je ipak u zoni odgovornosti stanara. I ja pozivam ljude da se dogovore, mi ćemo sigurno pomoći tamo gde su javne površine, gde su površine namenjene dečijim igralištima i ulicama, parkinzima, tu ćemo sigurno pomoći. Ali ono što je isključivo u njihovoj nadležnosti, moraju oni sami sebi da pomogu. Sa druge strane, želim i njih da obavestim i javnost da smo u subotu objavili oglas u pogledu sređivanja fasada i izrade projektne dokumentacije za fasade, dakle one zgrade koje nemaju projektnu dokumentaciju, a žele da obnove svoje fasade, mogu da se prijave na taj konkurs, a one koje već imaju projektnu dokumentaciju, a gde su zgrade, odnosno fasade u lošem stanju, mi ćemo sufinansirati fasade do 80% od cene radova. To je, ja mislim, više nego velika pomoć. Nemate takvu pomoć na teritoriji Srbije, u Beogradu se sufinansiraju najviše do 50%. Želja nam je da nam grad izgleda mnogo lepše, ali moramo da imamo pomoć od strane stanovnika zgrade. Što se tiče drugih ulica, ja mislim da ćemo svako naselje dotaći. U svim naseljima se rade ili vodovodna mreža, ili sređivanje parkova, ili ulica. I građevinska sezona će biti duga, nadam se da ćete nas pratiti.